Bratski seljaci. Dve dame se uputile u jabuku. Majka i ćerka, umjesto u luksuz, odlučile su se za svinjac u blato. Hoće Anabela, Atijas i Luna Đogani da budu gradske seljanke. Drago mi je što ste došle, da nam pomognete. Kažite mi kako ste putovali. Pa dobro, malo smo se u jednom momentu izgubile, ali brzo smo se vratile na put. Dobro, jeste bili nekad ovako na selu da radite neke od ovih poslova? Ti pričaju svoje ime. A ti si bila? Pa jesam. Bila sam... Pa dobro, znaš šta, nije teško. Ja ću da vam pokažem i moja supruga. To su interesantne stvari. Imamo svinje, imamo prasiće. Meni je najvažnije da mi ovu moju gradsku šmizlu naučimo. Dobro, hoćemo. Zato što ja nemam pojma. Nije to ništa komplikovano. Ali nije da me ne zanima, mene stvarno to zanima, ali stvarno ne znam. Lako ćeš, to će sve lako da naučiš. Znaš šta, imamo kokoške, imamo čurke, male prasiće, jednu kozu, zečeve. Evo kafa je stigla. Hvala. Evo, izvolite kafu. Znači, uopšte nije problem. Sve ćeš to da naučiš, ja ću da ti pokažem. Suzana će ti pokaže. Izvolite. Poslužite se malo, poslije ćemo da radimo nešto. Sedi ovaj ti, dok se naše gošće posluže, pa ćemo onda da im objasnimo šta treba da radimo. Ja im objašnjam kako je to jednostavno i lako, samo prvi put da vidiš, nije to komplikovano. To nema u gradu, ali ovo je normalno na selu. Znaš. Pa zato smo tu. Da. Evo, danas imamo da nahranimo piliće, da nahranimo koke. To Vunka, sve ćeš ti. Ja, imamo jednu lepu kozu, ima svinje, tako vidjet ćeš u stvari šta se ima tamo. Najviše radila. Svinje, mali prasići. Ne, ona, mali prasići. Zove ova, što se pitala šta je ovo? Jer da, to morka. Morka, jeste, da. Ima i morka. Ima, ima, ona zove morkinje. Ima morkinje, ima jedan čuran, veliki, vidjet ćeš. To. Ima da se kopa bašta, ako ne voliš toko, onda može bašta. Ali oni su svi mirni. Oni su svi mirni, pitanje. Pa ima da cepamo drva, samo to obično radi on, ali sad ćemo da probamo da mu pomognemo. To će mama. Mama je snažnija. Pa ja se nadam da ste ponili nešto adekvatno da obučete za rad. Jer ja ste mi ovako, suvište ste mi fancy ovako za selo. Pa ja, ja, lepo ste obučeni. Pa možemo da krenemo. Kačkete, ja voliš kačkete. Da vam pokažemo šta ćemo danas da radimo. Ajde. Ajde, vam pokažemo šta ćemo da radimo danas. Evo idemo ovako. Pokažemo šta treba da se radi. Imate lepe uniforme. Ako ništa da zaštitimo glavu. Kačketići su vam lepi baš. Evo sad ćemo jesu da evo ovdje idemo. Da vidite prasiće. Baš evo ima ovako. Prijetno mi je. Ovdje su nam svinje. Ovdje je voda. Znači one treba da se nahrane. Mama. Nema mama, treba da se napoji. Ovdje? Da se očiste. Bliski, jeste radile to nekad? Ne plaši se, one su mirne. Vidi, Luna, movi gdje spate. Gledaj kako su dobro. Zanima što se dešava, ajde. Jer vidiš, ne boj se ništa. To sam ja. One su mirne, stavi to dole.
Ovaj, da im pokažem samo gde je šta. Ovdje da uđemo unutra. Ući ćete unutra. Znači, nahranit ćete svinje. Dođite da vam pokažem, ovdje su prasići. Mali. Ovako, Luna, vidi. Luna, dođi sa mnom. Ovako, gledaj, ovako, vidiš malo, gledaj. Ostavi se, Luna. Vidi se ovako u činicu, vidi. Ajde, sad. Dođi, dođi. Ovako malo u činicu, vidi, Luna. Pa sipaš kudi tamo, gore. Šta se dernjaš, brate? Ovdje su mali prasići unutra i njih ćete da nahranite. E tu prasiće. Znaš? E tu ću ja da te slikam. Oni su mirni, ništa se ne plaši. A gde su? Tu su oni unutra. Tu su oni unutra. A da pa ti ne izađu? Neće da izađu. Zatvorit ćete vrata. Kad uđeš unutra, onda zatvoriš vrata. Zatvoriš vrata. I možda se slika slobodno. Ne boj se, oni su dobri. Ovdje imamo jednu, ovdje... Ovdje imamo jednu kozu, mirnu. E, tu je lepa kozica, nema rogove, Luna. Došli na vas. Super, kako mi budu se slikaš sa njom. Da vidite kako je dobro. Uđi unutra, slobodno. Uđi, neboj se, uđi. Ćao. Ćao, kozice, Luna, došli da ti vidi. Luna, baš nešto prijatno. Uđi, da vidiš kako je dobro. Viš kako je dobro. Baš je dobro. Šta radiš? Ne boj se. Ne boj se, Bože, pa neće da se dira. Luna se uplašila što je skočila, pa nemoj kako te gleda. Ona je vidjela samo na slikama. Da, eto sad ćeš lepo, možeš i da je pomiluješ i da je napraviti sve. Da, uzmeš ovako malo sena, pa dođi daj malo. Ajde, malo. Aj prvo ti si ma, aj. Ne boj se, daj slobodno. Daj, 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 daj. Evo, vidite. A neće, ne može tako da jede, moraš da staviš. Dobra je. A nije gladna. Evo je dobro je. Eto, super. Ona se uplašila od tebe. Dobro, posle će da je nahraniš. Ajde, nahranit ćeš je posle malo da se ona smiri. Šta je bilo, a? Šta je bilo? Sad slušajte ovako, devojke. Ovdje imamo drva za zimu, još nije zima, ali ova drva mora da se iscepaju. Pa to nema šanse. Pa ima šanse, to mora da se uradi. Krepaju drva, Bože, sale. Što ako isprepa, što si uplašila? Bolje da se igra sa kucom, da se slika malo. Znači, ta drva treba da se spreme. I sada vam pokažem... Luna, možemo da je zovemo Luna po tebi, pošto ona nema imena, mala je, nema imena. I sad dođite, dođite da vam pokažem, Anabela, dođite da vam pokažem, imamo ovdje raznu živinu, znači imamo čurke, morke, čujete ih kako lepo predali? Da, baš lepo, lepotice. Znači, njih ćete da hranite ovdje, evo su sad sve ovdje. Imamo još jednog psa Pulina. U ovi di ono veliko, ja ne mogu ono da ti vidim. Čurka, čurka. Ne boj se, ne boj se, neće niko da te dira. Kad ti baciš ovdje prekrupu. To će Luna, ona to bolje od mene. Trebaš ti iz ruke. Pa možete i zajedno. Evo vidiš morkinje, gledaj šta radi. Čuj, kokoške, vidiš. Kako pevaju, cvrkuće. I ovdje ih lepo nahranite i... Da bolje pevaju. To vam je posao za danas. Jer znate? Dobro. E, jel možete to da uradite? Ajde. Ajde, mi smo vam pokazali. Ko je? Peta. Neko kuka. Ne, ne, to je peta o kukuriče. Kukuriče. Ajde, ja moram da vratim onu kantu. Ja i Suzana imamo druga posla. Ja sam pokazala, a vas ćemo da ostavimo da uradite ovo što smo se dogovorili. Može tako? Da dogovorim? Da. Ajde, sad nek mi je Bog u pomoć. E, ako ih ubiješ, punoletna si odgovaraš za njih. Zašto smrdi? A jadni, vi ko će da vas hrani, kuka ovo. Čekaj, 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 stani, stani, čekaj da se pripremim fizički za ovo. Vruće mi je mnogo. Čekaj. Jo, jadna moja jakna. E, a ja ne znam kako da... Kako se otvara? Nemoj da razvalim. Oj, oj, oj! O, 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 o. Peppa Pig. A nemoj paša s tom metlom, skloni. Neću, ja ću da im krenu napolje da ih... Ajde, ajde. Bježe Anja od tebe, vidiš sam. Ćao! I šta sad, gde ću da im baciš? Pa ne znam, valjda ovde, a? Na pod, ili? A ja ne znam, je li im se kanta tako stavi ili... Radne. Nemoj, ne, ajde, nemoj na njih, bre. Dobro, dobro. Mogla bi sebe da zamislim da živim na selu. Možda ne bi mogla da živim konstantno na selu, ali bi sigurno mogla ono povremeno da boravim, ne znam, na određeno vrijeme pa da se malo vratim u grad. Mislim da bi mi jako prijao takav način života i da bi me onako psihički
opuštao i mislim da mogu da razmišljam o nekoj vikendici u, pa ne za 10, ali možda za 20 godina. Aj, pevaš ti. Peppa Pig. A, hvala, baš je lakše. Peppa Pig. This is my little brother George. Ajde, ajde. This is my mother pig. This is my daddy pig. Peppa Pig. Mama, prekini, iritiraš me. Što može ti bolje da jedem? Ajde, uđi ti. Šta ću da uzim? Ajde, čekaj. A ovo druge? Pa ješće, baci i stavi ješće. Beži ona jedna od tebe, ti beži. A slatki. A ja, koji hrani i kupi. Ja sam vas sada hranila, a vi sad sa mnom, više ne se ti dobro. Samo nemojte da me prilazite. Ma da li ćeš da opaviš sve ti? Ćao! Kažite ćao, prasici. Evo mene, na selu hranim svinje. Bile ste jako divne, ljubazne, a sad doviđenje. Idemo dalje. Znači, što se tiče hranjenja svinja, Anabela i Luna su bile dosta uspešne, trudile su se, ja sam vrlo zadovoljan. Ja bih im dao ocenu 4,5, jer one ne rade to svaki dan i ne mogu to da urade kao mi. Ali su po meni uspešno obavile taj posao. Šta sad? Ajmo kod one. Kod one omiljene. A što njoj treba da radi? Pa seno. Gdje je zbora? Seno slama, seno slama. Hop, hop, hop. Ajde! Ne znam ja tu pesmu. Nabošćeš mi u glavu. Jesi išao prvi razred do osnovne škole, tamo su uči ta pesma. Znaš ti kad je to bilo, mama? Jao, pa ja sam išla... Znaš, preko... Vidi još šta je s glavom, kao da... Pa pokušaj da animiraš. Znaš šta, znaš šta voliš? Nije, sekiramo. Šta voliš da ti neko peva? Sanjaj beko bekane, ruke nežne mekane, dok te jadna mami... Ja mogu da je pomazim? Če da me udari? Svaka mala... Jo, nizam da mi doživim. Bekolino... Hoću da je pokažem da je volim, da se ne plaši. Pa probaj, ej, potrudi se, lepo. Nijete, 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 nije, za kozu bi dao čistu peticu, jer koza je jako pitoma životinja i vidim da ih je prihvatila. Nije. I jako su uspešno to uradile. I najzadovoljniji sam kako su se ponašale sa kozom. Ajmo kod ovih malih, a? Pa kada je Luna bila mala, u to vrijeme moja baka je boravila na selu i onda smo imali prilike često da odlazimo tamo. Ona se toga verovatno ne seća, ali po prvi put sam imala priliku da je uvedem u ove poslove i da vidim kako se snalazi. Jo, evo kuća, ovo ja. I to su... Nemoj da se plaši! Nemoj, nemoj, nemoj! Kako mire! Dobro si, dobro si! Ima i na koga! Kaži da ideš sa mnom, ajde! Ćao! Jedan, dva, tri! A nemoj, ajde! Ajde, dođite! A jadni mali, ne bojte se, ne bojte se. Vidi kako su gladni. Kaži. A jadan. Ovo je George. George i Peppa. Vama treba malo više, vi ste mali da porastite. Sipaj im po sve. Eto. Što da? Gleda, kakvu građevinu imaju čoveče. Cijeli prozore. Moderni. Ajde. A?
Aha, vidi ti ovu tehniku, a? Dobro, dobro. Pa daj ovako. Ajde. Ajde, probamo. Dobro, jeste. Ajde. Pa ne možeš tako malo, pa neće ti biti kuku. Mama, žabe bačeš hranu. Pa kako da vidim? Pa moraš da priđe, pa ti da daš, pa ona da pojem. A kada će da priđe, viš da se boje? Alo! Kako se dozivaju kokoške? Ko, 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 ovo svoje oružje. A nemam ljudi. Ana, Bora, hoću da ti dam hranu. E, dođi. Joj, evo ga ova iza nje odmah. Mogla bih da dolazim, da ima neko moj da ima selo i da ja dolazim kod njih i da pomažem i to, ali mislim da ne bih mogla da ja živim na selu, da ustajem svako jutro u 8 kad već u 6 i da dolazim da hranim. Mislim da bih moje životinje pocrkala kad bi ja živla na selu, tako da ne, nikako, ja živim u gradu i to je to. Ti beži, ti nemoj da došli. Ajde, ajde. Ajde, ajde, ajde. Ajde, vidi ovaj. A ove druge? Doći će. Ta moja živina ima određeno mesto gde se hrani. Ta hrana se baci na određeno mesto i onda živina priđe tu da kljuca, a one to nisu znale. One su prilazile živini, što se inače ne radi tako. I onda se ta živina uplašila, pogotovo ovaj ćuran, koji je jako plašljiv, i ove morkinje. I onda su one pobegle, bežale su od njih, ali su se posle opet vratile na to mesto, pa su ipak pojele tu hranu. Pa dao bi im trojku. Koliko što mu se pojede? Čuta, čuta. Ona nije kokoška. To je ćurka. To je ćurka, ne ti. Ali je vama zanimljivo u životu. Šta sad? Joj, sad ono najteže, mislim, drva. Drva? Drva. E, to ćeš ti, ajde. Šta radiš? O, guglam. Šta guglaš? Kako se to radi? Ko da je to, sad Google zna, ja ne znam, aj molim. Ajde da vidim. Sad se bojim da je on neka cepa drva. Evo, sad ću ovo moram da snimam. Ovaj dan moram. Nemoj da me snimaš. Kada na Bela Atija sečete. Ovo stvarno nisam nikad radila. Čekaj, kako ću? Oj, kuki. Nemoj samo glavu. Dobro. O! Niko se ogreo ne... Ne, ove su dobre za potpalu. Sviš, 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 sviš. E, vidi. A? A? Još lepše iz niza, na kući se oža, kućina dava ruši, ja sam se da u srcu i duši. Na kući se oža, kućina dava ruši, ja sam se da u srcu i duši. Kida! Da vidiš kako lepo cepam, ne, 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 ne. Pogledaj. Jeste naranili životinu? Čekaj, pogledaj, a koga drva? Šta je problem? Vidi kako sam lepo cepao. Ajde, daj ti to meni, odmorite me malo. Nemaš ti šta, vidi kako meni to ide. Ajde, ne, e, ajde, nemoj ti da se mučiš, pusti ja ću, odmorite mi malo. Ajde. Pa cepanje drva uopšte nije ženski posao, ja to nikad nisam radila, ja volim da gledam kad moj muž cepa drva, ali tamo posle još njih to, ali ajde, to je kao, hteli smo da nam pomognu sve, pa da tako, tu jedna četvorka, eto, da bude za cepanje drva, mada ne bi trebalo to uopšte ni da ocenjujem, jer to nije za žene. I ne radim ništa, selo moje. Lepo je ovde, da? Jeste baš. Lepo je doći na ovako mesto. I zanimljivo, a nije toliko teško. Ja bih voljela da imam nešto ovako i da mogu svaki, ne znam, ajde recimo,
dva put mesečno, svaki drugi vikend da dođem. Samo bi potrkala životinja. Da, mi bi... Pa znaš ti svako jutro možda ustaješ rano da im daješ sve to. Da. Mi bi ko, sad ćemo mi za 5 minuta i do 3 popodne bi ležala. Potrkala bi se životinja. Zeznala sam i nokat. Serić, da li ima negdje ovdje? Ima za 500 dinara. Jesmo mi svima dale sve što treba? Mislim da nismo. Kome? Pa možda voda. Pa, valjda imaju vode, ili? Pa proverit ćemo posao. Nismo im dali vodu. Stavila sam na Instagram onaj video. Sklopila sam 4 videa u jedan. Ti ima tamo gdje ti sečeš onu... Sečeš drvo. Gle. Što se nije desilo na Instagramu, nije se ni desilo. Šta ima? Jedeš, a? Ti si to sve izmontirala. Da. Pa nisam išla ja džaba u umetničku školu. Bravo, za nešto služi. Da. Što jeste, jeste. Zuni, molim te, za prvi put sam se super snašla što hoćeš. Dobro si. Ja sam nadala sam se, mogu ti reći, mislila sam da će te Jurim ovdje pojmaljati. Na početku je bilo, pa sam se navikla. Mislim, ono, zanimljivo je, znaš. A kako nije, prelepo, ja volim ovo. Volim životinje. Devojke, ja se sad morila, je gotova kafa. Ako baš mora. Ajde, imamo još malo posle. Šta? Malo nešto u baštu da vidite. Ajde. Pokazat ću vam ja. Pa mi nije vama lako, težak. I za ja ne zavidujem. Pa zato što vas mi žali da nam pomognete što nije baš lako. Ajde, ovo nije teško, evo još ovo malo i za to. Ajde se vidite malo. Da ste imamo kafu. Kad ste već došli da ne sedite baš ovako. Da krenemo, čekaj da vidimo kako je lakše ovako ili ovako, ovako je bolje. Da pokupimo lišće, posle da riljamo sasovom, prvo ovo da se skloni. To nije to. Nije se. Nije. Pa mi kod kuće. Radite kod kuće, pa dobro. Eto tako. Dajte meni. Sad ti ovako malo dalje. Znači ovo je. Tako tu malo. Pa nije baš tako, malo se vam pomeri. I ne drži se tako kuku. Eto, mama se pokaže. A nije bila loša Luna, ali na početku je delovala ono baš kako sam je očekivala, kao prava beogradska devojka, šmizla, koja nikad je imala prilike da vidi uživo kokošku. Mislim, jeste kad je bila mala, ali sad nije imala prilike da ih hrani, da provede dan sa životinjama na selu. Tako da, moje očekivanje su bila manje od ovoga što smo dobili. Mislim da se bolje snašla nego što sam ja mislila da će. Ovo je dobar trening, da započite ako se slagimo. Sve treba koristiti kao trening, razumiješ? Go, Luna, ja bi go! Ja bih ako izdala 10 minuta go, izdala. Luna, go! Da. Go! Samo bi pala. Samo bi ne, samo sekundu da vidim nešto iz sela. Mislim da sam snimala slučaj. Možda se uključila baš tamo snimanje. Aj ti malo. Viš kako se to radi. Uzmi telefon pa slikaj malo. Kad već nisi sebe slikala, onda slikaj malo. Gle, mamo, što je vredno, vidi. A, mama, to je vidite. Profi. Ja. Ajde,
Šta je to samo što? Evo ga, mama. Ja, došao je. Dođi kod mene. Dođi, Zeko. Dođi, Zeko. Joj. Morala. Šta li u ovoj rupi živi ovdje? Gde? Ime ja zato. A? Ne znam. Neka krtica nešto. Pa u selu je kao mirnije, ne znam ko voli selo. Ja dok sam bila mlađa više sam volila grad. A sad volim selo tako, nekako mirno. I mada ja volim internet i ja volim telefon i tako. Ja stalo slikam, stalo zato mi se one dopadaju. A grad je drugačije, grad je noću da se izlaze, da se ide u grad je za noću. Danju je lepše u selu. Mada je lepo u selu i noću, ne znam, eto, zavisi ko kako voli. Svi dok su mladi vole grada, opet kasnije. Ja isto dok sam bila mlađa nisam nikad mislila da ću ja da volim da živim u selu. Mi smo tolike godine proveli u gradu, eto je moj muž odlučio da dođem u selo i lepo nam je ovdje. A, Siga, svaka ti čast. Kako ti dobro ide, da si talentovana. Ej. Pa vidi, pa vidi, bolje sam od nje iskopala. Ma, ne da si iskopala. Pa to se zove iskopina zapravo. Evo ti, gle. Gle. Ta, ti si gle. Nebrušeni dijamant. Zakopam. Jo, a što njim, idemo da palimo one životinje i ono ajde, sve. Ajde. E, znaš ko? To Luna i Anabela se baš snašla u riljanju bašte i u grabuljanju, što ja se malo kao pokazala, ali Anabela to već zna da radi. Luna se malo tu pozu kako sad, da li ovako ili onako, ali snašla se ipak super. Kako da krene sa tom grabuljom, da li ispred grabulju da povuče sa strane, ali snašla se. Anabela je pokazala, tako da je to petica čista što se mene tiče. Odlično je to, da, snašla se odlično. Kod naših drugara još vode da im damo. Ja, a iz čega će me? Pa imaju ove kofe. Evo, vidiš? Tule su nas. Poznajem te po koraku, po pesmama i mera. Gde ste, drugari? E, više vam se ne plašim. Najteže mi je bilo na početku, zato što sam se stvarno prvi put srela sa ovakvim stvarima. I za mene je sve novo. Mama je još i kao mlađa se i bila je u selu više puta i radila ovakve stvari. Bila je skoro i na farmi, tako da za nju ovo nije ništa novo. Za mene jeste. Tako da mi je bilo jako na početku čudno i nekako sam bila i uplašena, malo mogu da kažem. Zato što nisam navikla na ovako nešto. Ali kasnije kad sam se navikla i kad sam se više provodila vremena sa životinjama, bilo mi je lakše i zanimljivije i uživala sam, iskreno mogu da kažem. Sve samo baš sam se lijepo provela i nije toliko teško koliko sam očekivala da će biti teško. Pa dobro, sipala sam. Ja ću onim malima. Hajde. Čekaj da se pozdravim. Ćao, drugari. Ajmo. Ćao. Smrdiš. Šta će drugo? Za to zbogu. Vidi ga bez izdati! Šta će platite? Ne, nema da ih pazite, gdje ti ono oružje tvoje da ih kurkaš? Ne znam, zgubila sam ga. Oj, fujo. Jel bi mogla sada da jedeš? Jo, ne. Mislim da ga povrediš. Jo, ne. Da ne kažem ubiješ. Dobro, dobro, ajde, ajde. Aj, uslikaj se jedno, nisi dugo. Ajde, ajde. Čekaj, mama, usmrdi. Ajde, ajde. Ma, pljusni ga, ajde. Radne moje kanadze. Ja, bože, ajde. Aaaa, ću ti izađi, ću ti izađi. Pa ja ti kažem da ti treba oružje, vidi da si ih prepadala sve, kuku meni. E, nema memori. Nema memori. Šta? Ajde. Ajde. Izađite. Ajde, Luna. Tvori ću ovo. Joj, malo kako nam ti se. Jura će napraviti.
Uj. Uhodi se baš. A vidi kako bi zmano. Sada Mama je više radila, ćerka malo i zabušavala. Često pisala poruke na mobilnom telefonu i slikala se. Mladost je to. A vidi mane ko. Ja. A beže stalo, nema šanse da ih Dođi, Ako ćemo iskreno, dobro su nas zabavile ove dame, a i domaćini su uživali u lepim gradskim seljankama. Sun! Eto, mama, bile smo dobre, a? Pa, alo, ženo! E, high five. Dobar smo ti. Dobar, dobar. Niko ne smije. Na kraju ću da živim na nekom selu, vidjet ćeš. Ma da budemo na... Provela sam zaista jedan jako interesantan i lep dan. Moram priznati da nisu neke novine ovo bila za mene. Poneke jesu, ali ovaj, sve u svemu ništa neobično. Ovaj, najneobičnije od svega je bilo to što sam ovakav dan provela sa mojom ćerkom Bunom. Današnji dan sam provela jako interesantno. Drugačije od ostalih mojih svakodnevnih dana. Bilo mi je stvarno jako lepo i zanimljivo. Uživala sam sa mamom i sa ovim divnim životinjama, tako da stvarno mislim da ću ovaj dan pamtiti. Anabela i Luna mi se dopadaju, uopšte ih volim od ranije i preko novina i TV-a, i šta, a danas su me baš prijatno iznenadile. Bilo mi je drago kad su ih videla da su se odazvale našem pozivu da nam pomognu i vrlo su uspešno uradile ovako sve to kad se uzme sve od početka do kraja, sve je bilo super, tako sa nekim malim. Negde malo minuse, negde pluse, tako da je sve bilo red. Koliko sam ja razumeo, prvi put rade ovakvu vrstu posla. Ja sam jako zadovoljan. Možda su imale malu tremu, nisu znale neke stvari, ali smo im pokazali ja i moja supruga. I ja mislim da su jako uspešno obavili zadatak. Najteže mi je pao miris kod Gica. Jesu slatke, drage, ovaj, volim jako životinje, ali malo sam brzka. Najteže sam podnela taj miris Gica, svinja, nekako bilo mi je u sekundi mnogo, mnogo teško, ovde sam osetila kao da me neko guši, ali sam izdržala, to je najbitnije, tako da, eto. Anabelu poznajem duže, mislim ova mala kad je bila mala, pratim kako je porasla, sad je baš velika devojka i mnogo je slatka, tako da volila bi da mi budu gošće i da mi kao malo pomažu, ali eto, ja bi bila srećna da mi oni budu gošće, da dođu ponovo. Ja ću da ih zovem pa vidjet ćemo. Domaćini su bili baš prijatni, pozitivni i baš su nas onako dočekali sa nekom pozitivnošću. Baš su mi bili dragi i dosta su nam i pomogli i objasnili, tako da sve pohvale za domaćine. Suzana i Sava su bili odlični domaćini. Od starta su nas pre svega dočekali ono, sa osmehom na licu, što je po meni nešto najlepše u jednom domaćinstvu. A onda se sve ostalo vrlo spontano odigravalo, onako baš kako je trebalo. Uživali smo, hvala. Pa ja bih građanima preporučio da koriste svako slobodno vreme. Znači, bar dva ili tri vikenda u mesecu, ako ne mogu svaki vikend. Znači, bar tu neku subotu i nedelju, da provedu na selu, da vide kako je, to bi im dobro došlo. Malo bi se odmorili od onog gradskog brzog života, od one buke i od onog svega. I mislim da je na selu život mnogo lakši i mnogo prijatniji. Ćao, kuco! Da, ti trebaš Ćurana da pozdraviš. A, ode on za svojom, bravo. Ajmo da se presvučemo. Ajde. I ovaj dan se završi. Joj, spavam i se naporam na ovaj selski život. Za Beograd, za Beograd. A šta su lepotice naučile na selu? Da vidimo. Kokošje jaje u sebi najviše sadrži proteina. Kokošje jaje najviše u sebi sadrži proteina. Muško polno zrelo govedo se zove junac. Muško polno zrelo govedo naziva se junac. Plastenici sa tanom folijom koriste se za krompir.
Pretpostavljam da privlače toplotu, ako je tamna folija. Krompir. No, bude deo pluga. Ralo je vrsta pluga. Muskat Hamburg. Recimo da je grošće. Vrsta... grošća. Španci. A džimburci. To je moja mišlja. Devojke, ste se umorile? Pa malo jesmo, iskreno, nije vam malo. Hvala vam puno na hvala pomoći. Hvala vam, bilo mi zadovoljstvo. Hoćemo. Kad ste u prolazu, obavezno vas vratite. Kod nas, ako vam se svidelo. Otkrićemo vam jednu tajnu. Jabučani su pisali peticiju da Anabela i Luna još malo ostanu u njihovom selu. Domaćini su ih zadržavali, ali ove dame ipak radije bi bile građanke. Ajde, dovolite. Slikaš, čekaj da se ti same slikamo. Kod njih šišo, čekaj, nisam dobro krenula kameru. Samo ona zlupa. Evo je nas dve da se slikava, čekaj. Evo smo, dobre, još jednu, što ja kažem. Ajde slikaj mene da imamo uspomenu. Čekaj kameru, da. Vratimo. Ti, Anabela. To je. Super. Dođi malo, stani i ti ovde. Ajde za uspomenu. Ja to stoje pod kad nam dođete sljedeći put da se sjetim. Okay. Kako lepo svetlo. Ptica. Dobre, ajde još. Što ja kažem za svaki slučaj. Hvala vam puno. Hvala i vama. Hvala i vama na svemu. Ja ne mogu. Hvala vam puno. Svratite uvek kad prolazite, hvala. Baš nam je bilo drago. Da dođete je obavezno. Hvala vam što ste bile. Hvala vam. Mnogo ste se družimo. Prijetno. Ajde, još jednom da te slikam, ne mogu da te izostajem, ajde. Čekaj da se poljubim, pružila si mi ruku, ja sam te slikala. Ćao. Evo imam nešto za vas, jedan mali poklončić. Ovo, nije važno poklon, kesa je super pakovan, prijatno. Sretan vam put. Crno žuta, hvala ti puno, ćao, prijatno. Ćao. Bravo, bravo. Idiot, pas, idiot. Vratiše se one na asfalt, a mi idemo dalje. Stižu novi gradski seljaci. E, sad odi, za uglo jednu. Evo je,